Što se tiče matematike, bilo je mnogo teže za mene nego srpski. I srpsku sam imala 18 bodova, ja mislim da će iz ovoga jedva izvući 15. Najteže mi je išla geometrija i jednačine, ali dobro sam uradila. Je 100% lakše od ovoga probnog? Matematika je mnogo teža. A koji zadatak ti je bio najteži? Pa 20. A šta to znači? Iz koje oblasti je zadatak? Pa iz geometrije je bio. Pa bio je mnogo lakše od probnog prijemnog i uradila sam dosta zadataka. Bilo je malo teže, malo sam se zbunjivala oko nekih zadataka, ali sve u svemu bilo je lako. Kada ti je bio odnosno na srpski? A, teži. Dosta teži, ali srpski isto imao neke zadatke koje smo morali par puta da pročitamo, zbunjivali smo se, vamo tamo.